Upozorio na ostrvče. To je jedno obično smeće. Ne mogu virovat, čoviće. Šta se ja tom čoviku napravio? Smeće. Evo, Lumen Shop mi je napokon poslao knjigu. Došla je nakon 3 mjeseca. Vidite, oni su to poslali odmah samo ovo. Ako imate viška 30 eura, kupite knjigu Urahan. Ne treba mi to. Ne treba mi to. Marko, jednostavno mi to nije potrebno. Dajte prst gore, ali niko ne bi dao 1 dolar, jebate, to je 6 kuna, stari. 6 kuna da ti daju 4000, ti bi bio na konju. Ne bi morao razmišljati i gluposti raditi. Mislim, to je tvoj posao. Sorry, malo sam se izdužio, ali mislim da to neko treba jasno i glasno reći. Pa nije da mi se, nismo mi žiceri, jebote. Mi radimo svoj posao, mi stvaramo kontent. Ovo je samo nova vrsta medija koja iziskuje nekako financiranje. Tako da mislim da, evo, poziv svima, čovjek radi iskreno, čovjek radi dobro, kvalitetno. No, 2 ili 3 runde sam na svoju inicijativu. Slušaš ga ti, Petra, tako da, slušam, kako ne. Sigurno. Ali ne, on se čovjek izgubi posle minut razgovora. A danas kako smo smorim? U revoluciju se kreće, jer vi ste obično smeće. Znači, ja nemam za jest.